Ćao ljudi, pozdrav sve vas, dobrodošli u još jedan video. Ovo što ste upravo čuli je posljednji cold start ovog auta sa stock auspuhom. Naime, danas napokon ugrađujemo novi sistem. Nakon kraćeg istraživanja, ono što sam se odlučio da instaliram ovaj auto je ECS Tuning X5 Performance System. Znači, mijenjamo srednji lonac i stavljamo performance cevi koje bi trebalo da pospeše protok vazduha i da, to jest izdubnih gasova i da daju auspuhu malo glasniji i dublji ton. Razlog zašto sam se odlučio za taj sistem, a ne za nešto glasnije i zašto ne za full sistem kao što su Akrapovic ili O-Tuning ili Borla ili brdo ostalih proizvođača, to je što za sad i dalje koristim auto kao daily, ne bih da bude previše glasan i previše bučan unutra. Jednostavno, mislim ponekad da sam preterao čak i sa golfićem kada sam stavio onaj auspuh bez rezonatora, tako da želeo sam nešto da kažem slabije, to jest manje bučno za početak na ovom autu, pa da vidimo prvo kako to izgleda. Ako mi to ne bude bilo dovoljno, onda ćemo lako nadograditi ceo sistem na ovaj drone mod, ali kao što rekao, za početak volio bi nešto manje glasno, čisto da vidimo kako će to izgledati i zvučati na auto. Sad idemo u jedan muffler shop tu blizu u mom kraju. Nisam presrađivao sa njima, ne znam da će mi dozvoliti da snimam bilo šta, ali ako dozvole, samo ću ubaciti par snimaka montaže, pa posle toga da vidimo kako ovo zvuči u vožnji. Ništa, to je bilo to, da nastavimo sa klipom. Prosto skinuti jednu cevu, staviti drugu, sada vidimo kako to zvuči. I evo, završili smo sa auspuhom, jako jednostavna ugradnja, s tim što nisam znao da treba da se seče na zadnjem kraju, prednji kraj je bio samo da se ošafi, ali eto, poprilično prost i brz proces, nekih 15-20 minuta sam bio tamo, auto već zvuči dosta bolje, mnogo bolje. U sport modu, kad je van sport moda, ne čuo se uopšte, ali mi se dosta sviđa, tako da
dobar mod za svega par stotina dolara, tako da mislim da sam izabrao pravu stvar što se tiče prvog moda na uspuhu. Sad samo da izađem iz ove gužve i da pokušam da dam negde gas u prvoj brzini, čisto da vidimo kako to zvuči na 6.500-7.000 obrtaja. Slušaj ovaj zvuk sad. Zato se mi oko ovih kola ovako i cimamo i glupiramo i trošimo vreme, živce i novac. Čoveče, koliko je ovo dobra stvar. Znači, od svega mi je to što sam ja appointment danas za 4 popodne napravio kod momaka prošle nedelje. I jutros me toliko bolila glava i od 8 sati sam za kompjuterom, znači proveo sam bukvalno jedno 7 sati za kompom. I toliko me bolila glava i sinusi i toliko nisam bio raspoložen i toliko me mrzalo ovo da uradim. A mi rekao, ajde da ih ne ispalim, napravio sam, kao što rekao, appointment prošle nedelje. I rekao, ajde da odim da ispoštujem, sad me više ne boli glava, sad se super osjećam, nisam umoran, idem da se vozim, sve je super. Koliko dobra stvar, ljudi, oduševljen sam. Od ograničenja 30, tako da ne možemo više, a po naseljenom kraju smo, ali ovo je ludilo. 3 weeks later. Ej ljudi, evo prođe 3 nedelje kako sam ugradio auspuh. Mislim da sam bukvalno dan ili dva posle toga, to nakon što sam snimio prvi deo klipa, otišao na put i eto sinoć sam se vratio. Za da editujem video i shvatim da nisam prvo snimio uopšte cold start sa novim auspuhom, a drugo da nisam ni odjavio video. Tako da, ajde sad da uzmem da snimim to. Nadam se da se vama sviđa zvuk, meni je ovo baš ono što sam tražio i što sam očekivao. Kada je auto, kao što sam rekao, u dinamike sport modu, dosta se glasnije čuje. Kada je u ovome, u komfortu, evo vjerojatno ste i sad čuli, klapna se zatvori i bude jako udoban, jako tih unutra, bez nekih dodatnih vibracija i buke, tako da dobio sam sve što sam želeo. Kad poželim, imam V10 zvuk koji je dosta agresivniji i dublji, a kad mi treba da bude auto tiši, da se vozikam po gradu i kad ne želim da čujem da grmi onako, stavim ga u comfort mod i sve kako treba. Vi mi u komentaru ostavite šta vi mislite u auspuhu, da li se vama sviđa ovaj mod, da li bi mi ovako nešto uradili ili bi ipak se odlučili za neku agresivniju varijantu. Ostavite like na klip ako vam se svidio i obavezno subscribe-ujte da poguramo kanal, eto skoro smo na 4000 subova, hvala vam ljudi puno, zaista cenim. Kažem, ako niste subscribe-ovani, subscribe-ujte i ja vas pozdravljam, a mi se vidimo u sljedeće subote, u sljedećem klipu. Ćao ljudi!